Gospodine Stanković, ja sam pre minut imao javljanje za Belami i glasno i jasno rekao da me čudi da se Moravac Orion nije u drugom delu ozbiljnije uključio u borbu za vrh tabele. Mi smo danas videli ovde jedan kvalitetan tim iz Mrštana koji je u prvom poluvremenu se suprotstavio Radničkom. U nastavku je vaš golman Milorad Mitrović u nekoliko navrata napravio čuda i spasio svoju mrežu da bi na kraju ipak bilo 2-1. Kakav vi utisak nosite iz Pirota? Pa mislim da je sasvim zaslužena pobjeda domaćina, više su želeli, primeti se da su malo igrali više pod pritiskom, pod nekim moranjem da mora ekipa domaćina da pobedi. Imali su sreće, brzo su nas, primili su brzo gol iz onog, po meni, malo sumnjivog 11 terca, znači ne želim sad da utičem, ali mislim da je prestrogo dosuđen taj kazneni udarac, ali kaže, sve u svemu, znači domaćin je mnogo više želeo pobedu. Mi smo posle drugog kola i posle onog gubitka na svom terenu od Radnika, takođe katastrofalnim suđenjem i nezahvalno smo, znači tada izgubili tu utakmicu, izgubili smo sve šanse da se borimo za ovo. I stvarno je teško, kako i Radničkom Pirotu, kome je stvarno teško da igra sad pod imperativom svake utakmice, mora pobediti, tako i teško i nama sad da igramo bez nekih, mi smo gore sigurni, znači nismo u nekoj zoni gde bi se borili za neki za opstanak ili ovo, gore vrh nam je daleko i stvarno treba naći sad motivisati ekipu da igra dobro. Jeste, ekipa Moravca ima mnogo dobrih i mladih i kvalitetnih igrača, ali kažem, nekad treba imati i sreće. Pa, dobro, ajmo da budemo pošteni, vi se žalite na penal, a vaš golman je odbranio sigurno 4 pred 100% prilika, isti penal je sviran i vama. Nemojmo se hvatamo za nešto što je potpuno relativno. Jeste, ja sam stavio rekao znači, da je Radnički Pirot imao sreće, znači, zato što je u 600. minutu rano dao gol, znači ko zna kako bi se sve to odvijelo. Znači, igrali smo rasterećeno za razliku od domaćina. Prvo poluvreme, ali vas drugo poluvreme, pola sata nigde nije bilo. Nije nas bilo pola sata, jeste, imali ste šanse, promašili ste od 7-8 metara. Ne, nismo promašili, branio je golman odlično. Sa 7 metara je promašio prazan gol vaš napadač u drugom poluvremenu, ali kažem na kraju, znači više ste želeli i svaka čast čestitam Radničkom Pirotu, želim mu da i u nedelju igra ovako borbeno i da pobedi i uđe u prvu ligu, jer stvarno zaslužuje grad i sve ovo što ima Radnički Pirot, mislim da služuje da ulazak u prvu. Kako ste dočekali ovde, kako ste primili? Mislim, mi smo svuda dobro dočekani. Vidite kako su uslovi ovde. Jeste, znači teren je izvanredan, znači uslovi su stvarno izvanredni, znači mislim da stvarno ima najbolji uslov i Radnički Pirot sad. Samo mogu da vam zaželim sreću. Hvala. Ono što, molim. Sve najbolje vam želim.